Poludeo je i Tudis. Mislim da hoće da mu daju tehničku zbog ovoga. Poludeći Tudis, objašnjavajući sudijama šta se desilo. Fantastično, imamo, možemo i da čujemo šta i Tudis govori sudiji Igoru Dragojeviću. Dragojević je tražio da samo ne bude i Tudis toliko agresivan, ali morao je na neki način da skrene pažnju sudijama da sad za merenje napada stoji. Ali, znajući, poznajući Tudisa, stvarno neće vam pustiti ovako lako ovu situaciju. Što je problem što smatra da je namerno sve ovo urađeno. Fenomenalno, i Tudis ne može da se smiri, niko ni ne, zaista ima i pravo ovako da reaguje, i Tudis dobio je tehničku za ovo reklamiranje što je sad stao, pa bar malo može da računa na neki respekt kod sudija i Tudis, ali evo, promašio je Filip Skrap slobodno bacanje, tako da može da se nastavi. Komična situacija tamo za sudijama, ide napad za CSKA, Klajbu.